Бежи на таксиста. Бежи на таксиста, брат. Бежи таксиста. Шта треба, стани, шта треба? Е, таксиста, само стани. Па халбо немаш, друже, халбо немаш. Шта хочеш, идем на информал. Таксисти причам. Brate, pa ne smiješ da diraš njih. Taksisti priča. E, taksista, treba ti popravimo haubu, ne valja ti hauba. Možeš da izađeš. Taksista. Taksista. Kaži da te ne čuješ. Čuješ ovog taksista? Ajme, ja te čujem, brate. Čuje, niko me ne čuje, bre. Se čujemo, taksista? Čuješ se, brate. A ovaj je tvoj vozač, ja se čuje? Brate, ako trebaš da me hapsiš, hapsi me. Ja idem na informal. Čekaj, časko. Što da te hapsim, ne razumem. Što bi te hapsili, objasnim. Može neko po mene, tu sam zaglavljen, taksi, alo. Ne, nego rekao sam, uključi rotaciju, taksista ne da ga prestižemo. I mi ga prestižemo i taksista pobeže od nas. Rekao, što beži ovaj od nas? Što bežiš, taksista? Što si se okrenuo i bežao, reci nam. Jel me čuje on, šta? Kaže ne čuje. Čuješ se, kaže ne beži. Jesi, okrenuo si se na drugu stranu, druže. Jebem ti. Gle kako kuka. Druže, daj mi vaš pasoš da vidim ko ste. Ko ja? Da, samo skinite masku i dajte mi pasoš. Evo ti pasoš. Daj ovom kolegi, ne mogu više raditi. Prikaži mu samo. Svi samo masku, moraš skinuš prvo masku. Duki Ashford. Duki Ashford. Kao ona Minolina Ashforda. Gde je Minolina? Znate vi Ogi Ashforda, Johna. Ogi Ashford. Ja samo znam Minolinu. Jok. Da. Jok. Gde ideš ti? Šta si rekao? Idem na informal, brat. Informal, opet nešto, a? Može neko po mene da dođe, idem na informal, zaglavljen sam ovde na nekoj planini. U koliko počinje to? U 40. Pero, jel ga ima na paternici, ovo lice, jel na paternici? Proveri čas. Nisam, brate, na paternici, opusti se. A mogu da vratim masku na Vau? Vrati, slobodan sam. Vidimo. Aj. I taksista drugi put, nemoj da bežiš od mene. Teraj.